Vaše ime je? Nenad Milićević. Kakav je vaš prvi utisak kada ste dobili protezu? Utisak je fenomenalan i neverovatan. Nešto o čemu sam mislio ceo život. Koliko dugo koristite protezu? Praktično ceo život od rođenja. Prvo estetske, pa malo posle ove naprednije, ali ceo život ih nosim. Šta ste prvo radili kada ste dobili mioelektričnu protezu? Otišao do supermarketa i poneo kesu u protezi. Kako bi ocenili funkcionalnost te proteze? 10 od 10. Koliko vam je vremena trebalo da se naviknete na protezu? Bilo je potrebno par nedelja dok sam se malo na težinu i sve navikao, ali kad sam se navikao, legla je u potpunosti. Da li ste zadovoljni komforom i udobnošću? Apsolutno. Kako vam se sviđa dizajn proteze s obzirom da ste uzeli prirodan izgled? Hteo sam prirodan izgled i sviđa mi se što je u boji kože, uklapa se u ono kako sam zamišljao. Da li biste preporučili i drugima? Apsolutno svako treba da koristi ovu protezu. I da li vam je bilo ovo zanimljivo? Apsolutno.